povodom ovih morbidnih napada, političkog adolescenta i drugih nekih političkih, ne znam nija kako da ih nazovem, pričali smo malo prije načelnica psihijatrije i psiholog poznati i ja, zaključak je da su bolesnici van bolnici. A vi znate šta sam htio reći. Bolesnici su van bolnice, kad vidiš kakve on bolesne napade čine na zdravstveni sistem, na zdravstvene radnike, na pacijente i žele ovde smrt pacijenata da bi neke svoje političke frustracije ili ciljeve političke ostvarili. Ovo je ljudi vrlo opasno. Ja govorim običnom narodu. Govorim ko neko koga ne interesuje da bude na mjestu direktora, ni da sam u politici, ne žele nikakve funkcije. Ja sam ovde zbog naroda, zbog ovih ljudi, zbog pacijenata. Daj malo da povučemo ručnu, da shvatimo da ovde ljudi se guši. Da ovdje ljudi bore za život, da mi ginemo za njima. Da meni danas nije lako. Ja nemam kiselnika. Ja dišem iz dana u dan. Nemam zakon. Znači, agencija za lijekove koji sjede u kancelariji primaju mnogo veće plate od mojih ovdje doktora. Mnogo veće plate. I pišu akte. I sad udaraju pečate. Evo sad je rekao daći fakt. Šta znači? Zola, daći fakt. Sad dolazi. I njem ne znači ništa, nema ni laboratorije, ni šta znaju, ni šta bili, i nemaju pojma šta se dešava, i kada je šta daći, svakome, ja. I sad ono, zbog čega sam kao i ja osuđen, tu je policija, tu iza vas, tri inspektora su tu, da se trebam boriti s njima. Poslao mi je onaj takozvani gradonačelnik, danas tri inspekcije dole, i komunalnu, i za hranu, i sanitarnu, i ostalo, u restoran. Znači, htio da zavrne kiselnik. Pa onda je htio da nemaju pacijent hrane, pravi paniku, sutra će zavrnuti vodu, ne znam nija šta.